sad kad ste to pomenuli, malo pre ste rekli koji su bili pravoverni. Šta je pravo vera? Po Bibliji? Tako, ono što je Sveto pismo. Znači, Bog ti je dao informaciju, međutim, stručnjaci dođu i kažu, znaš šta, ti si glup da čitaš Bibliju. Ti to ne razumeš. Loše tumačiš. Ti to ne možeš da shvatiš, Biblija je teška knjiga. Biblija je teška knjiga za razumevanje. To oni kažu. Sa druge strane, mi znamo da je Biblija pisana za nepismeni jevrijski pastire. I znaš šta se radi, na primjer, u Izraelu? U Izraelu, ako imaju neku nedoumicu oko nekog teksta, šta to znači? Pa oni kažu, znaš šta, tu se misli to, a ovi kažu, ne, tu se misli ovo. I znaš kako oni rešavaju problem? Dovedu dete od 7 godina. I kažu, aj pročitaj ovaj tekst. I on pročita. Kako ti razumeš ovo, šta to znači? Pa to znači to i to i to. Hvala lepo, slobodan si. Ljudi, jeste čuli tumačenje teksta? Znači, biblijski tekst je pisan da malo dete ga razume. Ali ovi stručnjaci, oni kad počnu neke metafizička objašnjenja, razume. Ne, to znači, vidiš, ja sećam se kad sam bio u Izraelu, ne znam, preko oko 10-15 godina, i bio sam na predavanju jednog njihovog kreacionista i onda on krenuo, evo, vidite, kaže, Adam i Eva, kaže, oni nisu postojali, to su ideje, Adam i Eva su ideje, Noe nije postojao, to je ideja. Ja slušam, ne mogu da verujem, ja se štipam za obe. A on je završio neku rabijsku školu, razumeš, i on je kao neki teolog. I da ti imaš te takva tumačenja, razumeš, ovako, ti ljudima daš biblijski tekst na njihovom jeziku, izvoli prijatelju, pročitaj, informiši se. I imaš razum, evo, Bog ti je dao, evo informacija, zato eto, ko da Bog da objavimo i na Ijekavici, na latinici, inače u pripremi je novi savremen prevod na ćirilici sa svim evanđeljima, ali čekamo, već je sve pripremljeno, samo čekamo još Jovana da dobijemo hebrejski tekst, transliterovan i prevod Luke i hebrejski tekst u transliteraciji, da ja mogu da proverim. Ja nisam neki veliki stručnjak za hebrejski, ali sam dovoljno mogu da baratam sa hebrejskim jezikom, da mogu da vidim šta piše uz pomoć rečnika i tako dalje. Uglavnom je taj prevod koji dobijem na engleskom korektan, ali ima tu neke stvari koje me žuljaju i onda ja pogledam u hebrejskom šta piše i vidim ako nešto nije dobro prevedeno. Tako da, zato je jako bitno da se Sveto pismo, zato je Sveto pismo najprodavanija knjiga i najviše prevođenja prevedena knjiga na sve jezike i dijalekte sveta, a tome su najviše doprineli naši preci koji su čuvali tu svetlost i onda su kroz srednji vek time informisali celu Evropu i ljudi su se onda oduševili i krenuli su da štampaju prevode na razne jezike. Imaš mnoge organizacije koje štampaju Sveto pismo na razne jezike, tako da svako može da se informiše i da... Ovo vas pitam jer svaka, što kažete vi, verska organizacija, to tumačenje koje su tumačili, ne znam, generaciju nazad, to je za njih nema ni levo ni desno. Sad ako logički razmišljamo, ako čitamo nešto, ne, to je. Meni se desilo pre neki dan, nisam mogu da se uzdržim, rekao sam onako u šali, ali izgleda kao da sam brknuo oko. Kaže meni sveštenik jedan pravoslavni, kaže, bre, Sale, beše dobro dete dok nisam vas upoznao, dok nisam istraživao, sad si, kaže, zastranio i, znaš, kao ne sviđa mi se, ja kažem, a šta, u kom polju? Pa da, ali znaš, i on pričala neka njegova viđenja, dobro, ako te pitam prijatelja, kako je moguće ako sveštenik da puši cigare? Samo sam, onako, tu su bili ljudi, pa on meni samo što majku mi nije psao. To što vas pitam, dakle, prosto svako može da čita, nema tu tumačenja, nema da ovo mi se, pa nisam znao za dete, da dovedu dete i kako, tako je. Nisam stvarno to znao, znači nema tu sad, što bi rekli, skoče, ne mogu da kažem sramotave, ali ti mrsi i tako da oni razlače i da dodaju i da sa njihove tačke gledišta, znači kratko, jednostavno, tak i gotovo. Znaš kako, u svim verskim zajednicama ima dobrih sveštenika i dobrih teologa, ima i onih drugih. Tako da ti si sad nagazio na nekog ko je malo ovako problematičan, eto, puši duvan. Ja se sjećam kad sam bio pre jedno 10 godina u Izraelu i sad tražim neku ulicu u starom gradu Jerusalimu
zato što tu ima neki centar koji sam teo da vidim za neku knjigu i prođe neki zulufar, ultra-ortodoksni Jevrin, znaš, crne pantalone, bela košulja, gore ona kipa, zulufi, rese mu vise, cicit, i puši cigaru, znaš. Ide ulicom i puši. Ja ga pitam, rekao, izvini, treba mi to, znaš. I on kao, evo, to ti je tu. I on krene samo u neku priču, znaš, dok me vodio tamo. I on krene samo u neku priču, nešto da mi objašnja neku teologiju. Ja kažem, pa, jel tebi religija dozvoljava da pušiš cigare? Kaže, religija mi dozvoljava da puštam cigare, samo ne smem da pušim na šabat. I kaže, znaš ti kako je to Božje iskustvo? Kaže, kad treba da počne šabat, ja izgubim želju da pušim. I ceo šabat ja uopšte nemam želju da pušim. Te kad zađe sunce, kad se završi šabat, ja onda dobijem želju da pušim. Kaže, to ti je Božja, kaže, to ti je prst Božji, kaže o meni. Ja ništa, ja zalo. Tako da njemu religija dozvoljava da puši. Imaš jednu sjajnu seriju, izraelsku seriju, ovako i humoristička, a i vrlo informativna, koje nije gledao, najtoplije preporučujem na sajtu biblijskifilmovi.com. Serija se zove, izraelska serija Šticela. Znači, to je jako zanimljiva serija gde opisuje kako žive ti religiozni Jevreji i oni naravno puše, to je kao dozvoljeno. Coca-Cola može se isto pije, to je košer, to je dozvoljeno i tako. Oni su to uveli. Tako da ti imaš u svim religijama i dobre i one koji nisu dobri, tako da ne treba tu da se generalizuje, ali eto, ti si nagazio na nekog sveštenika koji je malo liberalan, voli cigare i tako te stvari. Voli cigare i voli da pipa žene. To sam čuo od žene su mi rekli. Nije istina. Nije bitno. Neću da kažem ko je, ali nije bitno. Evo, ja znam jednog, čuo sam da ima u Jagodini jedan pop Neša iz Jagodine, koji isto za njega to priča da voli da pipa žene. I on je izjavio, kaže, taj pop Neša iz Jagodine, kaže, ja bih voleo da svi muškarci postanu homoseksualci. Jer onda bi sve žene dolazile kod mene. To kaže pop Neša iz Jagodine. Sad, da li je to tačno, da li on to rekao ili ovi samo se ismejavaju. Da ima više za njega. Taj pop Neša je specifičan. Ako neka žena zastrani, dođe kod njega, on je vrati na fabrička podešavanja. I to je dobro da imamo takve ljude, pošto najbolji stručnjak za žene je sad na službenom odsustvu, to je Lepomir Bakić, on je stručnjak za žene, on je problematične žene vraćao na fabrička podešavanja. Sad je on otišao malo da fabrička podešavanja. Tako da sad imamo Popa Nešu. Pop Neša iz Jagodine, javite se njemu ako imate nekih problema. To je to. Ne smijem da kažem šta mislim za Popa Nešu. Ali to nije istina. Ja sam siguran da su to izmislili ovi Jagodinci za Popa Nešu. Mislim da to nije istina. Tako da svašta se priča. Ljudi vole tako da se bave abrovima. Ja sam siguran da je taj Pop Neša neki misionar veliki i tako.